dala svetlost očeve prisutnosti, očeve ljubavi. On je znao da ide njegovim putem i osjećao je jasno njegovu prisutnost u svom životu. A onda dolazi ta posebna pasha koja je opisana i u Marku 14. glavi od 22 do 24. Gde Isus izgovara reči koje do tada nije tako formulisao. I kad jeđah, uze Isus hleb i blagosloviši, prelomi ga i dade im i reče: uzmite, jedite, ovo je telo moje. Već pre toga on im je rekao da će otići i da će umreti u Jerusalim. Oni to prosto nisu mogli da poveruju. Ovog puta im kaže: uzmite moje telo. I oni se vjerojatno čude šta zaista znači ove reči. I uze čašu i davši hvalu, dade im i piše iz nje svi i reče im: ovo je krv moja, novoga zaveta, koja će se proliti za mnoge. I ponovo učenici razmišljaju: šta znači to? Da je ovo što mi sada treba da pijemo njegova krv? Koji je smisao svega toga? On im je to već najavio, ali njihova vera je bila suviše slaba da bi to prihvatila onako kako je on to rekao. I onda, nakon te večere sa njima, on ih je poveo na jedno posebno mesto, mesto njegove molitve u Getsimaniju. I čitamo sada od 33. do 34. stiha: i uze sa sobom Petra i Jakova i Jovana i zabrinu se i poče tužiti. Nikada do tada vi ne čujete da je Isus tužio, da je bio u brigama. On je rekao: ne brinite se. Ali sada sve se menja. I reče im: žalosna je duša moja do smrti. Počekajte ovdje i stražite. Ova rečenica: žalosna je duša moja do smrti, je tako radikalna i šokantna kao nijedna druga koju je Isus izgovorio. Isus je uvek bio radostan, pozitivan, i kad je bio tužan zbog greha, zbog zla i svega ostaloga, još uvek toga nikada nije navelo da kaže da mu je smrt draža od života. Sad je došao trenutak gde on prosto kaže: lakše bi mi bilo da umrem nego da živim sa ovim teretom koji sada osjećam. Žalosna mi je duša do smrti. Najdublja žalost koju ljudsko biće može da oseti je bila ta koju on tada osjećao. I u stvari, kad im je to izgovorio, kad je otišao da se moli, mi čitamo da je on u stvari bio u strašnoj agoniji koja se ovako opisuje. Nikada ranije ga nisu videli tako duboko ožalošćenog i čutljivog. Što je dalje išao prema mestu svoje molitve, ova neobična tuga bivala je sve dublja, ali nisu se usuđivali da ga upitaju za uzrok. Posrtao je kao da će se srušiti na zemlju. Stigavši u vrt, učenici su brižno tražili njegovo uobičajeno mesto za odmor da bi njihov učitelj mogao da otpočine. Svaki korak činio je s mučnim naporom. Glasno je ječao, kao da pati pod pritiskom strašnog tereta. Da ga dva puta njegovi pratioci nisu pridržali, pao bi na zemlju. Piše na 594. strani Čežnje vekova. Svaki korak je činio sa naporom. Još ga nije udarila nijedna ljudska ruka. Još ga nije dotakao rimski bič.
Ali teret naših greha je već bio položen na njega. I da ništa drugo nije postojalo, oni bi ga ubili bez krsta. Bez krsta. On je doživio ono iz Isaije 53.6 gde piše: svi mi kao ovce zađo smo, svaki nas se okrenu svojim putem i Gospod pusti nanj bezakonje svih nas. Od onog prvog greha Adama i Eve, kada su uzabrali zabranjeni plod, do posljednje mržnje, do posljednje krađe, do posljednje preljube koje je ljudsko biće u istoriji čovječanstva učinilo, sve je to bilo na njemu. I Bog se ponašao prema njemu pravedno. Kako ti svi gresi kumulativno, zbirno zaslužuju. On je osjetio na sebi greh. I on je osjećao strašan teret na svojim plećima. Zato je rekao sljedeći stihovi: i otišaš i malo pade na zemlju. On prosto više ni ne stoji, on više ni ne kleči, on pada i leži na zemlji. I moljaše se da bi ga mimoišao čas, ako je moguće. I govoraše: Ava oče, sve je moguće tebi. Pronesi čašu ovu mimo mene, ali opet ne kako ja hoću, nego kako ti. Isus se nikada nije molio da neka dužnost se ukloni iz njegovog života. Verno je obavio svaku dužnost. Ali sada čaša je tako teška, teret je tako strašan, da on priželjkuje da se taj teret skine sa njegovih pleća. Jer je tako težak. On je celo vreme tešio svoje učenike, hrabrio ih, molio se Bogu za njih. I sada u vreme njegove najteže krize, najveće muke kroz koje on prolazi, i on, kao onaj koji je uzeo ljudsku prirodu, priželjkuje jednu lepu reč. Priželjkuje ruku koja će doći na njegovo rame. Priželjkuje prijateljstvo koje će osjetiti. Da neko ceni tu agoniju kroz koju on prolazi. I zamolio je učenike da straže sa njim. Da imaju saučešća. Da osjeti barem malo empatije u toj najvećoj krizi u kojoj se ikada našao. Ali, nažalost, 37. 38. stih: i dođe i nađe ih gde spavaju. Učenici u ovako strašnoj krizi su videli svog učitelja kako umire. I oni spavaju. Nema samilosti. Nema bratske ruke na njegovom ramenu. On, tražeći malo ohrabrenja, dolazi kod njih. Oni spavaju. I onda njegove reči: vođi Petru, Simone, zar spavaš? Ne može li jednoga časa postražiti? Zar bi bilo previše da si se barem jedan sat u mojoj smrtnoj agoniji molio Bogu sa mnom za mene, da izdržim? Zar je san toliko snažan da ne možeš ni jedan sat izdržati sa mnom? I onda on nastavlja: stražite i molite se Bogu da ne padnete u napast, jer je duh srčan, ali je tijelo slabo. Tako žalosno osustvo saosećanja prema Hristu. Oni nisu radili ništa grešno. Oni su zadovoljili svoju normalnu fiziološku potrebu za snom.
ali u toj strašnoj krizi i ono što je normalno ne bi trebalo da bude normalno. Trebalo je da se žrtvuju. Trebalo je da ostanu budni. Trebalo je da se mole za svog učitelja. Ali ni jedan sat nisu izdržali. Čudna obamrlost se desila kod njih. Isus kaže, naravno, u svetlu dolazeće krize, stražite i molite se Bogu da ne padnete u napast. Oni se nisu molili, oni nisu stražili i oni su pali u napast. Svi su se odrekli Hrista, svi su rekli ne, mi ne možemo, Hriste, da ostanemo u ovoj krizi sa tobom. I svi su pobegli svojim putem. Ali moje pitanje jeste, da su stražili, da su se molili i za svog učitelja, ali i za sebe, da ne padnu u napast, kao što im je on rekao, da li bi pali u napast? Ne bi. Ne bi. Jer on im je rekao, molite se da ne padnete u napast. Da su te noći bili na molitvi, oni ne bi poklekli ni pod pretnjom koja se pojavila kada je Hristos bio uhapšen, da i oni budu ugroženi kroz sve to. I tu je jedna pouka i za nas. Kako često mi padnemo u napast i onda krivimo okolnosti, krivimo druge ljude, krivimo koga god. A u stvari da smo poslušali Hristov glas, da smo se molili da ne padnemo u napast, dobili bi potrebnu snagu da ne padnemo u napast. Bog bi tu snagu nama radosno podario. U Luki 22.44 piše, i budući u borenju, moljaše se bolje, znoj pak njegov bijaše kao kaplje krvi koje kapahu na zemlju. Kod nas piše budući u borenju, ali u stvari reč je agonija na grčkom, što znači agonija, najveći, najdublji oblik ljudske patnje, agonija. Isus je upravo to osjećao. Strašni fenomen gde su se kapi krvi mešale sa kapima znoja, što u normalnom slučaju ljudsko biće nikada ne preživi, iako je taj fenomen poznat u medicini, ali ljudsko biće to ne preživi. Taj fenomen se njemu desio. Još nije bilo rimskog bića, još ga ljudska ruka nije dotakla, a već je tako strašno patio. I onda, Marko 14.39-41, i opet otišaš i pomoli se Bogu one iste reči govoreći, da ga mi mojiđe čaša, tako. I vrativši se, nađe ih opet gde spavaju. On se vraća po drugi puta i oni ponovo spavaju, jer im oče bijahu otežale. I ne znadijahu šta bi mu odgovorili. Oni ne znaju šta da kažu Hristu zašto spavaju, ali spavaju. Svo vreme njegove strašne krize, oni su kao da su ravnodušni. Oni spavaju. I onda 41. stih. I dođe treći put. I reče im, jednako spavate i počivate. I treći put oni spavaju. I onda im kaže, dosta je. Dođe čas, evo se predaje sin čovečiji u ruke grešnicima. Još par misli iz čežnje vekova. Kada je došao k njima, Isus ih je našao kako još uvijek spavaju. Opet je osjetio potrebu za društvo svojih učenika, kada čuje njihove reči koje bi mu donele olakšanje i odagnale tamu koja ga je pritiskivala. Ali njihove oči su otežale i ne znadijahu šta bi mu odgovorili. Njegovo prisustvo ih je probudilo.
Videli su njegovo lice obeleženo krvavim znojem, duševne muke, i to ih je ispunilo strahom. Nisu mogli razumeti njegov veliki duševni bol. Beše nagrđen licu mimo svakog čoveka i u stasu mimo sinove čovečije. Njegovo lice je bilo izobličeno od agonije kroz koje je prolazio. A učenici, užasnuti s jedne strane i s druge strane, dovoljno letargični da ponovo zaspu nakon što su videli takvo Hristovo lice. Ja razmišljam šta bi se desilo da smo mi bili u Gecimaniji te večeri. Verovatno sada svi razmišljamo kako da ne. Ja bih pridržao umornu Hristovu glavu. Ja bih mu rekao koliko ga volim. Ja bih stražio celu noć sa njim. Ja ne bih bio takav kao učenici. Zaista. Da li bi to bilo tako? I danas je mračna noć ove planete. Kao i ta mračna noć u kojoj Hristos prolazi kroz svoju krizu. Ljudi koji nas okružuju su upravo oni za koje je on prošao tu krizu kroz koju je prošao. Njih radi. Radi ljudi na Banovom brdu, Beogradu, Srbiji, Evropi, gde god. On je prošao tu najstrašniju krizu kroz koju je prošao. I stalo mu je do njih isto toliko kao dok je za njih prolazio kroz tu krizu. Kada sam ja zadnji put postražio jedan sat radi svog spasenja ili radi spasenja tih ljudi koji me okružuju? Kada sam zadnji puta rekao ta žrtva Hristova koju on podnio, ta agonija kroz koju je prošao je tako velika, on je platio tako veliku cenu. Šta je to da ja sat vremena postražim u molitvi za ljude koji me okružuju, za koje on prošao to što je prošao? On je učinio sve što je mogao. Dao je svoj život. Na svoja pleća je primio naše grehe. A sada on postavlja pitanje: šta si ti spreman da uradiš za svoje spasenje? I šta si ti spreman da uradiš za spasenje ljudi koji te okružuju? Odgovor na ta dva pitanja, šta sam spreman da uradim za svoje spasenje i šta sam spreman da uradim za spasenje ljudi za koje je Hristos prošao patnju koju je prošao, pokazuje koliko ja zaista cenim žrtvu Isusa Hrista. Volio bih da to zaista prosto uđe u naša srca. Ono što sam spreman da uradim za svoje sopstveno spasenje, koliko mi je moje spasenje važno i koliko mi je važno spasenje svih ljudi oko mene, pokazuje koliko cenim agoniju, smrt na krstu, sve ove muke o kojima je Elijana pričala, koliko ja to cenim, je proporcionalno tome koliko mi je stalo do spasenja mene i drugih. Ja mislim da Isus nama večeras postavlja ponovo jedno pitanje. Simone, Pavle, svako od nas, zar spavaš? Ne može li jednoga časa postrašiti? Amen.